Evo sad ćemo da vidite kako se klepa ova sekira. Samo malo više na tamo da se otvori. I koliko vam treba vremena otprilike da završite ovaj jedan alat? Pa da se isklepa jedna sekira, da se okali, da se doštri, znači potrebno je oko 2 sata. I koliko vi naplatite tu uslugu? Koliko? Pa zavisno od kakva je sekira, ako je mnogo, ako više uložim rada, onda je malo skuplje, ako je ovako malo, do 500 dinara, 600, 1000 dinara, tako. Ali kažete da od toga ne može da se živi jer je malo posla? Jest, baš tako.